To sve robljeni. To su naši, da, naši, to su svi naši. Sve... Muževi, roditelji, podrška, sve. Evo ga, tata. Tata, sestra. Ćao, sestra pobegla, znači drugi put. Samo moram i tatu nešto pita. Dobro, pitajte. Tata, ti si ponosan ove dve dame. Kako da nisam? Ne dve, još jednu imam. I još jedna treća. I ova četvrta, to, ona igra kod nas. Koja igra u Pirotu. Ko je kriv? Ko je kriv što su počele da igraju rukama? Što ih nisi gurnuo u futbol? Ti ja si iz futbola znamo. Pa dobro, Tamara je htjela da igra futbol. Rekla mi je, priznala je. Da. I ja, moj prijatelj koji je trener u rukometni klub Radnički Beograd, sa Crveno krstuje, i ja mu se rekao, ovo će ovo malo, kaže, dovedi ih, i tako je krenulo. Samo neka dođe. Pa. I to je to krenulo, ja sam ih pustio, ajde idemo dalje. I... A ona? Ona je trenirala. A? Dođi, maca, dođi. Ne. Sestra Ostrica, eto, verovatno. Da, sutra ide. Sutra ide. Ajde, daj toj podršku. Da, sutra ide za Bor. Pa ćemo se vidimo. Pa, obećavate da, da krenemo u razgovor, da pravimo nešto ovde. Može, nije problem. Da posejemo seme. Može, to je veliki projekat, mora se sednem da se... Tako je, da sednemo, da vodim vas, kod gradonačelnika, vi tamo malo vidite kako se to radi. Ali prvo vam želim da, budete zdravi i da nema ovih rezova po nogama. Hvala puno, hoćemo da se vidimo. A ti si u kojoj školi? U gimnaziji. Dođi ti ovamo, alo. Dođi, dođi. Čekaj, ona je mlađa od vas, koliko je mlađa? 13 godina. 12 godina. Tata, bre, šta si radio ti? Dobro. A, pravio si pauzu. Šta igraš? Levog i srednjeg beka. Levog? I srednjeg beka. Opa, šta je više odgovara? A? Srednji beka. Srednji. Jel ima jako levo? Desno, sorry. Desno. A? Srednji bek. Srednji. Moja supruga bila srećna kad pogodi prečku. To je bilo slađe nego gol. Kada, to je neko... Ti? Pa, ono... Sad se 90... Golovi, golovi. Samo su golovi broje. Nisu bitni kako. Naravno. O, kako je bilo lepo da jednog dana sve četiri napravite ovde, da budemo prvaci Srbije. Tata, svuda prođi, kuće, dođi. Tako je. E, super ste, drago mi je. Hvala vam puno. Hvala vama. Da braniš kao što si branila onu utakmicu. Ti, devojčice, kad se vratiš iz Bora, se vidimo. Ti, dobro, od tebe golove ne očekujem, očekujem onu atmosferu, ono, u tvom smislu. Da. A ti, Maca? Pa ništa, da krenem sestrinim sopama. Ko je tvoj idol, ona ili? Ajde. Dobro, ona. Ja sam sebi. Šta kažete mi? Pa ništa, nekak. Sigurno, sam svoj, bravo. Hvala vam puno. Pratit ćemo sve, čujemo se sa tatom. Hvala lepo i vidimo se. Hvala vama. Ja sam srećan što sam vas video. I ponosan. I uvek kažete, Pirot, ovaj kraj, to je sportski kraj. Samo napred. Hvala vam puno.